uči, ja to imam svaki dan u kući. Kaže, ljude, nemoj mi nemačke standarde za srpske plate. Da, mi smo živimo u Srbiji, ovdje je matica države Srbije. Ali Julija... Jedinom protestuju mi što je Jovan Dučić. Dobro, okej. On je u redu. Ovo je sve moglo. Kažu ovdje lokalisti, kažu Jovan Dučić ovdje ne treba bude, tu treba Vojislav Ilić, ljudi bre, ja sam Srbin. Jasno, ali pravi istorijske. To je okej. Da bude Grbarajeva, da bude veći, uklopje nekako. Sad si pomenuo, Vučo, jednu baš pravu stvar. Jovan Dučić jeste iz ondašnje dijaspore, tako da se sve uklapa, jel tako, i dosta je svoje poezije baš namenio tom odnosu tuđina i tako dalje. Ali evo sad da malo, pošto nas i snima, se kaže mali, mi pravimo ovdje sad mikro-simpozijume, jel tako, na ove teme. Sve se razgovarali baš i sa predsjednicom opštine. Evo, šta bi recimo po vama, pošto ste penzioner povratnik, šta je po vama moglo, da je sve idealno, još da se učini, da vam se ovdje poboljša život i eventualno šta je moglo da se uradi pa da se još više ljudi sa većom lakoćom ovdje vrati? Pođemo od toga da je moguće. Šta u vezi zdravstva, šta u vezi ovoga, šta u vezi policije, šta god daje. U vezi rešavanja svoga stambenog pitanja. Jer nisu svih zidali kuće ovdje. Roditeljske kuće su propale. Ili su roditelji... Ali ima višeg stambenog prostora. Tako. To treba naći meru, treba naći u tome meru. Pa su im pomrli roditelji. Pa ne žele više da se vrate u malo selo, nemaju nikakvu strukturu, nemaju ni zdravstvo, ni školstvo ako bi došli u Luci i tako dalje. Znači, omogućiti im da se približe gradu, što bezbolnije, tako, a da ono imanje ne ostane zapostavljeno, da ne bude potpuno bukvalno ugašeno, da se pretvori u nekom, kako da vam kažem, u njegovim ekonomskim mogućnostima, u neku spomen kuću svom praunuku i tako dalje, ali da ostalim stvarima već preuzme se, može da se da nekom zemljoposledniku, zemljoradniku koji bi se bavio tim mladom čoveku, koji bi to radio. Uz neke ugovore, tačno, koji bi bili malo i garantovani državom. Pa neće da on može taj svoju penziju da dopuni. Ovo što kažete, evo prilog ovoga Julijina tetka, je li tako? Oni su kupili neku vikendicu tamo, gde je vikendica? Vikendica, Banstol. I baš se to pojavljuje. Predaleko je od Inđije i oni sve ređe tamo idu, ipak se boje, jer starim ljudima je važno da imaju i blizinu ambulante, blizinu toga. Tako da i to, mislim da jedna od stvari može biti i ta legalizacija. Konačno se ona reši, jer recimo, našima ovdje to uopšte ne smeta. Šta će mi kuća legalizovana? Ali neko ko je živeo u Nemačkoj, on hoće da ima papir, mi smo nas tamo naučili da imamo regularne papire. I to je jedna od razlika u mentalitetu, je li tako? Tako da nas to grize ako to nije legalizovano, ako nije uknjiženo, tako? Tako da bi ta legalizacija koja se ponovo pokreće bila vrlo značajna i za dijasporu koja je najviše i gradila, istini za volju, je li tako, po Srbiji, da se i ta stvar utegne, oni bi radije dolazili nešto je legalizovano, uknjiženo, da se to lakše i štiti pred zakonom, a što kaže Cadilja, to se da lakše adaptirati. Jer niko više ne želi sada blamažu, evo kao što su sada Bregović je tamo krivično tužili, što je nešto tamo radio, dakle, te neke ilegalne gradnje više nisu, a s druge strane treba stvarno ići da se smanje ta naknada za uređenje zemljišta ili da se ukine, koja ne postoji uopšte u tim normalnim zemljama, koja sprečava ljude da zida koji, evo, lepo se rekli, još nešto, možda maštati o pravljanju tih nekih malih sela, penzionerskih kućica, da će ti vajati ovako, onako, i napraviti nešto što može bude i bliže gradovima. I malo prokontrolisati ove staračke domovi, moram i ja o tome. To. Jer starački domovi ovde su iz brda s dola negde napravljeni. Ima, naravno, svaka čast izuzecima gdje su opskrbljeni s
medicinskim osobljem i tome slično i sve. Međutim, u tim staračkim domovima su i cene velike, a drugo, nisu adekvatne standardu onoga zapada gde su, odakle ovi ljudi dolaze. Znači, ne govorimo samo o osnovnoj higijeni, o kvantitetu, o slobodi, da on u toj svoju sobu unese svoje privatne stvari, da ima neki svoj kutak. Mnogi ljudi tamo sa svojim penzijama nisu u stanju da plaćaju te staračke domove. Jer penzije su prosečno između 500 do 700 evra, na primjer, što boravak u domu košta po 1.500 do 2.000 evra. Znači, i to je jedan od razloga što oni hoće ovde da se vrate. Eto, a ko Ljiljo plaća tu razliku? Tu razliku plaćaju deca, koliko mogu decu da uplate. Pa se naši roditelji, to je starci, vraćaju rađe ovde da ne opterete svoju decu. A te pare koje ovde donose, trebalo bi da tako, znači možda da se napravi da ti starački domovi budu veći kompleksi. Mislim da bi država mogla tu da pomogne. Ali da to bude na bazi imovinske privatnosti. Zašto sam o to govorila? Da ja recimo otkupim svoju sobu, na primjer od 30 kvadrata ili šta ja znam, jedan stančić, u koji ja mogu da unesem sve svoje stvari, svoje uspomene i tu da živim. Tu se družim sa svim ostalim mojim vršnjacima, da imam mogućnosti da imaju normalno prevozno sredstvo, da me vode na izlet u pozorište, da me vraćaju i tako dalje. I onda, a ujedno da to može da naslede moji naslednici i onda da ga mogu eventualno nekome ili izdati ili prodati. To je, znači, nije bačen novac. To nije bačen. Jer naši vole... Odnosno na ove staračke domove, gde se maltene, da ne kažem, otima novac, gde se isto uzimaju popune 600 evra, znam slučajno slučajeve mojih komšija, gde to o nekome govoru i nekoj brizi nema, mislim, neću da ih omalovažavam, ali ima i dobrih, ali još daleko od onog standarda. Prvo još nešto, mi na zapadu koji smo napravili, mi smo ipak navikli na neki red, na neki standard, na neku čistoću, na neku tačnost, na neku brigu ljudsku, da nam sestra ona priča. Izmenili smo se. Ljubaznost. Da kad priđeš tom bolesniku, da mu daš nade da je on razgovara s prijateljem, da se može da otvori, a ne da bude jedna stvar koja, ajde, skloni se i tako dalje. Eto, to je baš zanimljivo i mislim da je tu važno da se uključe u te projekte i povratnici iz dijaspore, jer bolje vi znate taj segment šta ljudi očekuju, gde su problemi, pa ako treba i obuka tih ljudi u domovima. Normalno. Ja gledam nešto, evo sad kontrast. Odem u konzulat Srbije. Samo što te ne biju, oni tamo čemu. Policajac tamo sedi, gledate koja si neki terorista. One tamo kao ne rade, kad god još ne rade, on već završilo 12 sati odavno. Mislim, katastrofa. Odeš u australijski konzulat, rade do 5 sati, nema greške. Rade danju i noću, šta god da treba, konzulat australijski za mene na raspolaganju. Ljubazni. Sve. Prema tome, to su te razlike koje mi, sad, ovo sam rekao vezano za domove, postoji jedan nivo komunikacija i još nešto, i bezbednost. Bezbednost, pa i procedure. Da ne budu opljačkani zbog 200 evra. To, procedure. Ne znam kako je to, evo, baš proučava, pošto se ti tamo nije. Reci, ja znam u Australiji. Tamo, sve osobe koje dolaze u kontakt sa starima, koje da potpišu od države, da neće nikad potpišu neki ugovor o održavanju, da neće da potrebe tu svoju bliskost koju imaju. U nas, novi centri za socijalni rad, da potpišu ugovor. Znači, vrlo je lako da vi osobu bolesnu, da kažemo, prevarite da potpiše to i to. Prema tome, postoji niz procedura koje su u nivou prava, bezbednosti, što vi kažete, imovinske druge, koju bi valjalo popraviti, podesiti, tako da taj povratak bude i masovan i bezbedan. Evo odmah da kažem ovako, znači mogli bi da neka kancelarija za dijasporu, da prvo prikupi podatke koliko je tih naših ljudi iz belog sveta zainteresovani za svoju budućnost u otadžbini. Znači to mogu da budu i mladi ljudi između 50-60 godina, ja kažem mladi, da brinu 10 godina unapred. Pa mesto da ulažu u neke bezvredne nekretnine, da ulažu u jedan centralni, jedan pansion veliki
živi na određenim lokacijama sa svim luksuzom koji je potreban za jedan normalan život, pogotovo staraca, i da bi to onda on ulaže pare, znači on otkupljuje, kao što sam rekla, jedan deo te zgrade, to je njegov stan, tu će se onda provede starost, donešće neke svoje navike i tako dalje. Ali će u prizemlju imati kuhinju. Nema, sve će biti dalje. Kako ne, centralni trg veliki, da se druže, da igraju šah, da mogu da je raduju bašti, da se osjećaju da su u jednoj zajednici. Glupo možda zvuči, neko bi rekao ja volim sebično svoju malu ćošak, neki Ne, naprotiv, ljudi su stari, se osjećaju prilično usamljeni. Zaboravljeni najčešće od svojih najbližih, to je što jeste. A drugo, i mnogi se povlače i da ne budu na teret svoje deci tamo. Svi misle da oni vuku ne znam koje pare odavde. Ja još poznajem moje prijatelje u Nemačkoj koji njih dvoje imaju 800, dvoje penzije, sve skupa 800 €. Kuću otplaćuju, neku što su kupili, on mora da tamo uključuju, tamo su krediti na 30 godina, a on mora i dan danas radi u security, raznosi cveće, da bi dopunio budžet, da bi mogli da žive jednim ljudskim normalnim standardom. Ali kad dođu ovde, oni misle, ovi došli, nose kola pare. Da, to je jedna svest da tamo ljudi žive u nekom luksuzu. To je sva